Zbog čega su nesigurne danas mlade devojke u sebe i mladi ljudi? Prošla sam kroz to neko vršnjačko nasilje tokom cijelog svog školovanja. Šta mi radimo koji smo završili škole, fakultete? Učinilo da bi posle da se bavimo, da li da prodajem hot dog? Najiskrenije to pričam. Oni se plaše života. Ti ni ne znaš koliko si srećan dok se ne desi neka nevolja. Izbjegavanje neprijatnosti dovodi to do zavisnosti. Vezano za te strahove i napade panike koje sam i ja sama imala, ja želim da živim s partnerom. Zaista se plašimo moralnog suda u nama. Nije istina sve što ti neko drugi kaže. Moramo da otugujemo, moramo da osetimo tu bol i patnju. Žena nije dovoljno dobra ako nije mučenica. Već sama kontrola je strah. I zašto ponovo ja? Male stvari.